Ćao ljudi, danas imamo Ping pong, gdje mi? I idemo kao i obično. treći deo ping ponga. Ajde, za 7. Za 7. Velika greška. Može. Nec. Joj. 1-0. 1-1. Joj, 2-1. prestani tako. Šta se obrazno da mi servira? Ovo je tvoj pomen, ja sam udario od 100. 2-1. 2-1. Skoro si me udario, ali nećeš kao u prvoj, na prvoj epizodi da me ubiješ. Kako je? 3-1. Još jedan 7. 4-1. Šprnje, malo šprnje. Nećeš me pogledati, me čuješ? Ajde. Još me boli glava. Koliko? 4-1. Pogledajte prvi ping pong 1. Sad ja serem 4-1. Da. 4 minut 24 sekunda. Ako već niste pogledali. 4-2. Nema. 4-2. Tvoj. Ne. Koga? 5-2. Neci. 5-3. Za koga? Za mene. Za tebe? 6 za mene. Oho. Mislim da. Koliko? 6 još ne. Koji tern. 6-4. Sam 4. Ne, moj 7. Evo, jednu užegu 7. Nec. Dobre. Pa da ne slušaš ovaj. Dobro, puštam da neću. Sam 4-1. I da sam pomakao. 7, 5. 6. Joj, kako 7 imam. Još 2. Još 2 puta. Ne. 7. A da, 8-6, da. Brojao sam za tebi poen. Šta? Dobre. Ivica skoro. Ajde, 8-7. Tvoj 7. 8-7. Dobre, 8-8. Ima Boga, ima nade, ima vere. Ljubav, vere, nade. Da, za 2 dana. Tako je planirano. Svaki treći dan za 2 dana. Ne. Koliko? 9-8. Uuu, 10-8. Još jedna. Ne, 9. Još jedno. 9. 10. Da, 10-8, pardon. Ne! 1-0. Evo, prvi put da sam te pobedio u ovoj. U 7. Da. Gdje? U mene je. Stona peniska. Dirao se. A zapravo ne bi trebalo da se računa, ali pošto je mali stopa, zato računamo. Dobre, da. Jedno. Ne! Krenuo me ovaj put. 3-0. Da, bude. Mec. Dobre! Puno trčiš, da? Puno trčiš. Ne bojiš ti za mene. 3-2. Sa posle.
Ne te pita koliko imaš iz matematike. Ja. 2 put. 3 četvrti. 5-3. Tako? 5-3. 6. 6. Sedam, 3. 8-3. Čiji je ovo poen bio? Ja mislim da ovo je bio poen. Ajde nastavit ćemo. 8 je vezi. Ponavlja se. Koliko je? 7-3. Da. 8-3. A vidjet ćemo u challenge-u kasnije. Da. Joj. 10. 10-4. Još jedna. Joj. Pogledaj. 10-4. Nec. Da vidim. Oh! 10-5. Ju. Jo, nisam znao da ti serviraš. A ponovit ću. Ajde. Tako 10-5. Ne. 10-6. Ajde se onako spravo. A ovo to onda je. Ne. 10-7. Jo, ti što ne znam daj. Mišljenje. Sad igram poen za stranu. Od ta strana je ko pobedi. Da. Možeš pošto dobro. 7. To je 7. Out. Udio. Jedno. Daj mi, ja sam rano. Ja ne znam. Sorry. Fiš. O, da. Dvoje. Gdje je ušla? Ovdje između. O, 3-1. Sve će da sužijemo igru. 4-1. Ima 7. Joj! 4-2. To je. Serba Jović. Nekako sam udario opet po stolu. Nema veze. Iš, 4-2. Joj! 6-4. Ne! 6-5. Ovo sam namjerno uradio. 7-5. A? Ovo sam namjerno uradio. A? Skratio si mi je. Da, koliko je? 7-5. To je 7. Još 3-7 imaš. Ne! 8-6. Još jedan 6. Bilo je svidalo. Ne. 9-7. Idemo. Samo Meni je pravo. 9-7. Da. Ne! 9-8. Tvoje polje. Što je ovo? Tvoje polje. Ok, 9-9. Iskreno, ja mislim da je tvoje polje. Vidjet ćemo. 10-9. 10. To je 7. O! Dobre! 12-10. To je 7. I pobjeda opet. Ajde. Ajde još jedan bonus onako malo.
Ajde, 2 poena. ajde. 1-0. Evo još 1 poen. I to je to. I to je to.